Ja se čuo sa Veronikom u nekoliko navrata, pričao sam to na prošlom gostovanju, čak smo se i sastali i ja sam dobio informaciju da se radi na nacrtu za glavnu deobu ovih sredstava koja postoje. Kvartalni izveštaj, poslednji koji je objavljen za 1. maj je za period januar-mart. Očekuje svakog trenutka da se pojavi april-jun i gledajući taj kvartalni izveštaj video sam da pare koje su bile na oročenju, novac koji je na oročenju nije više oročen, nego je prikazan kao stanje na računu. Znači stanje na računu, tako da mislim da već se sprema nešto da se deli. Ali, pošto su... Se zna cifra koliko je? Pozna se, bilo je 113 miliona oročeno, sada je nekih 92 miliona na računu, mislim da je nešto isplaćivano ovim založnim poveriocima, odnosno ovim koji su stavili hipoteku. Znači, koji su isplatni red radnici? Radnici su u trećem isplatnom redu zato što se prvo namiruju hipoteke. Ovde u Pirotu još uvek nije... A hoće li da ima para za radnike? To je diskutabilno, jako diskutabilno. To je ključno pitanje i evo, pomenuli ste Veroniku Barać. Do nje je teško stići. Pa ja sam došao, znači, do nje, prvo je malo bila rezervisana, posle toga smo jako, jako prijateljski porazgovarali, ona je bila i gost ovde u Pirotu, dolazila zbog neke imovine 1. maja i svratila i do sindikata, to je bilo pre godinu dana. I kažem, ono što je sad bitno, svi oni objekti koji se nalaze u bivšim jugoslovenskim republikama, pogotovo u Hrvatskoj, ne mogu da se prodaju i to najverovatnije ostaće jedno veliko pitanje, propašće. Ima li procenu ta vrednost? Pa i više tih prodavnica, to je u Zagrebu, Vinkovci i tako dalje, Vukovar, ali možda to da se rešava na međudržavnom nivou. Upravo to sam htio pitati. Kada se vrši neka, da kažem, razmena tih... Pa znam kako su robne kuće bile u Sarajevu, pa u Ljubljani, pa znam gde je sve Dragan otvarao. Da, to stečajni upravnik ne može da reši. I, kažem, u Pirotu je ostao hotel stadion kao neprodat. Ja mislim da je to zainteresovana gradska uprava, da će to tako da se reši, ali na hotel stadion pravo naplate ima poreska uprava, to su neplaćeni neki porezi doprinosi i ako država poveže radni staž radnicima i uplati te poreze i doprinose, onda će od tih para ostati radnicima, a ako ne, onda će to... A ko brine, ko ima ključe od hotela stadion? Pa ne bi znao, to ne bi znao. Znate da su slomljena grdna stakla tamo i da ulazi unutra ko kako hoće? Pa to je, nažalost, slučaj u svim tim objektima koji su ostali iz tog nekog perioda. Mi imamo isto problem sa našim povereništvom u Beloj Palanci, gde je sve to polomljeno, gde je dokumentacija razbacana, čak je nešto i ispaljivano, tu ulaze... Prima ima u Babušnici, prima ima u Beloj Palanci, ima i u Mitrovici. Da. Da, ostalo je još vrlo malo neprodatih objekata i to u gradovima zapadne Srbije. A ove prodavnice po Srbiji? Te prodavnice u Srbiji su 90% prodate i kažem, novac je, koliko su uzete pare, novac je na račun. Znači, radi se, ako se sve to skupi, bilo je nekih 120 do 130 miliona. Sad je to spalo ispod 100, koliko vidim iz izveštaja, jer je isplaćivala stečajna upravnica nekim založnim poverenicima.